Dragi prijatelji, dobar dan. Evo, ovaj kratki video sam napravila kao poziv da se dođe 10. maja u Čačak u 15 časova ispred zgrade suda, gde će biti rasprava o tome da se advokatu Milanu Bosiki oduzme licenca. Vi znate da je to advokat koji je do sada uspeo da vrati decu majkama, to jest roditeljima, ajde majkama, slučaj Trkulja, slučaj Mihaljica. To je, slučaj Mihaljica je presedan u pravnoj praksi države Srbije, gde je potpuno bez kazne vraćena su deca, tri sina majci, bez potpisivanja nadzora nad majkom i decom, jer ona nije bila kriva u ničemu. Zašto su njoj deca oduzeta? Da je ovo država ko što nije i da ima pravde ko što nema. U Srbiji neko bi debelo odgovarao zašto je toj ženi oduzeta deca i zašto je ona toliko meseci bila bez svoje dece, odnosno deca su kažnjena bez roditelja. Deca su bila u zatvoru, zatvorena negde u getu, željna svoje majke. Zašto je to nekom dozvoljeno bez sankcija i bez ikakvih posljedica da uradi? Na našu veliku radost, Bošika je uspeo da tu decu vrati majci. To je prvi put u istoriji pravosuđa države Srbije. Bosiki nisu uzeta deca. On nema svoju decu koja su oduzeta. On se bori za vašu decu. Za vašu decu se bori. Znači, ovo je poziv da se dođe kogod može, naročito majke otetih beba iz Kruševca, Kragujevca, Kraljeva, Čačka, Užica, Zlatibora, iz tog kraja, nemojte mi reći da vam je teško i da ne možete preći tih par desetina kilometara. Ako mi možemo preći 200, možete i vi 20 ili 30. Svaka majka koja se bude meni javila sa namerom da dobije telefon od Bosike ili da joj se pomogne, da joj se vrati oteto dete od Centra socijalni rad, će biti odbijena zato što je neaktivna, zato što se ne pridružuje toj borbi i zato što razmišlja samo o sebi, a ne o zajedništvu. Ova se bitka ne može dobiti pojedinačno, niti će se dobiti pojedinačno. Znači, moramo svi stati u tog čovjeka koji će snositi ogromne posljedice ako ga ne odbranimo. Znači, nameravaju da mu uzmu ovu licencu za obavljanje posla za koje je učio školu. Šta je rezultat svega toga? Pa on će naravno, verovatno, otići iz zemlje. Ako ode on iz zemlje, izgubili smo onda još jednog dobrog i veoma hrabrog borca. To je čovek koji je prvi put stao uz majke i prvi put je stao uz zaštitu porodice. To je čovek školovan, to je čovek koji je ustao i javno i pred sudom da odbrani porodicu Srbije. Ako ovo pustimo, onda će nas uzimati decu kad ko hoće i kako ko hoće. Znači, ovo nije bitka za Milana Bosiku, ovo je bitka za nas, za porodicu Srbije, ovo je bitka za našu otetu decu, kako ćemo mi našu vratiti, ako oni nastavljaju da javno uz pomoć sistema, suda, policije, centra za socijalni rad, uz pomoć institucija nastavljaju da otimaju decu od roditelja. Ko kaže da deca neće otići u inostranstvo? Zakon o inostranom usvojenju nije ukinut. On još postoji. Znači, verovatnoća da će se to nastaviti je jako velika ako se kola slome kod Bosike. To se ne sme dogoditi, zato sam napravila ovaj kratak video. Kogod može da dođe u Čačak, da pokažemo da ne damo. Vi znate zašto su deca vraćena Mihaljici, zato što je bilo
skup u Novom Sadu, koji je stao uz Bosiku, koji je stao uz Majku Mihaljicu, koji je stao uz aktiviste i koji su pokazali da neće više trpeti tolerancije da se deca za ništa otimaju iz naručja majke. Ne vodeći računa o tome kako ta deca će proći, koje traume će preživeti, koje će posljedice nositi. To znači njih deca apsolutno ne interesuju. Ovome se mora stati na put. Ovo je, došlo je vreme da ili ustanemo ili nestanemo. To je naša stara parola još od prvih izbora. Povodom toga najavljujem da će majke nestalih beba doći da daju podršku Milanu Bosiki i pozivam vas sve, a naročito roditelje koji žive u blizini Čačka. Nemojte zaboraviti da ovo nije borba za Milanu Bosiku, ovo je borba za sve nas. Znači, ovo je borba za Srbiju, ovo je borba za budućnost, ovo je borba za promene koje moraju da se dese. Znači, dosta je bilo kriminala nad porodicom, vreme je da roditelji i majke odbrane ono što je njihovo. A deca jesu njihova, deca jesu naša. Deca nisu državna, deca nisu imovina, deca nisu džak krompira i niko nema pravo prema njima da se tako ponaša. Pozdravljam ljude koji će doći, video pravim bez ikakvih usaglašavanja s bilo s kim. Ovo je samo rezultat jednog normalnog razmišljanja i jednog zdravog razmišljanja za budućnost ove zemlje. Vidimo se u Čačku, Bože zdravlja, što bi rekli 10. maja u 15 časova. Moramo biti na polju, mora nas biti puno. I mora onaj ko bude unutri odlučivo, znao da ne odlučuje samo o Bosiki, nego o svima nama. Prijatan dan i dižite dupe i krenite u akciju. Niko vam to neće uraditi bolje od vas. Prijatno.